Da tražim preporuke za ručak. Ja ujutro, znam ja tebe, daj ličnu kartu. Majke, ali imaš ti bar zaku knjižna? Ja sam časna reč svojom koju mnogo važeš u dan. Ja ne lažem da ćićem, nemoj me pojesti, bit ću dobro. Daj mi kapi da te više nisam vidio. Pa posljednji lako trži, da li skoti drugi trži, da treći mi se trži, u silnu belom skati, jedan drugom na prvi. Meni se teku ljuste, valjaju se bolesti. Puštaju se u tom trku, čuškaju se u tom luku, koji gleda ne može znati, igraju se i sve tuku, gledaju slova stari, pucati mu deše žao, uze liste, knjige bele, pa je žeke napisao. Drevo iz jendeka,